da misli da bi trebali da popričamo i nemam pojma da ti pozovem. Ja znam da sam došao tebe da bi rekla da ne želiš, a zato sam mu rekao da on ode ono i da, otko znam. Ne znam, ne želim da skapiram sve i šta je bilo i ti znaš sve, nema potreba da se vraća ono bilo šta ili priča. Jednostavno, ne mogu da prolazim pored tebe kao da te mrzim ili kao da ti mene mraziš i da te stavljam u isti koš i ti mene sa osobama koje ne mogu da smislim očima. Jer i da smo se posvađali najviše na svetu i da smo zakrvili najviše na svetu. Ti znaš šta sam ja sve pričao i šta osjećam i to se preko noći nije promenilo. Što se mene tiče reakcije i sve što se desilo, to nema od toga bežanja, ali jednostavno ne mogu da sutra prođem pored tebe i da kao jedemo istu hranu, a ne pričamo, da preko tebe moram da uzimam hleb i ostalo. Stvarno ne želim to, zato što, okej, razumeću kako ti želiš, ali ne, nikad te neću staviti u isti koš sa osobama koje mrzim ili koje negotim, koje ne mogu smislim očima, koje me prozivaju, makar me ti sutra prozivala, zato što sve da je bilo 5 godina i 5 dana i 2 meseca, ja svaku reč koju sam rekao prema tebi osjećam i vrlo dobro znaš i za sve i ono što smo pričali u kraju, da se nisam sprdao. Čak ti nikad nijednom trenutku nisam znaš i sam nisam ti rekao volim te zato što mi je to delovalo preterano, odnosno prebrzo. Par puta je to moglo da mi izađe iz naših sama, ali jednostavno da sam ti rekao volim te, mislim da bi to bilo prebrzo i prerano. Sve ono što sam pričao za budućnost i ostalo, to nije bilo tek tako. Ono, pričali smo, bilo nam je lepo, to je to jednostavno. Ne mogu ni da sedim pored tebe i da ne mogu da te pitam jesi jela, jesi gladna ili bilo šta. Okej, nisi nesposobna, sigurno ćeš da jedeš i da piješ, ali ne znam, volio bih da ne moramo da blejmo, da se družimo ili bilo šta. Imaš, sad eto, sad je sve gotovo, sad ćeš da se izdigneš, imat ćeš svoje društvo. Možda će da bude onako kako si zamišljala od početka. Imat ćeš i drugarice i drugare, više ćeš se ti dokazati, pokazati i to je to. Ali jednostavno ne mogu da ne razgovaram sa 5 osoba koje ne mogu smislim očima i za koje smatram da su loše, zlobne, pokvarane i da isto tu stavim tebe kad znam da si najbolja osoba u kući. Ne u kući, nego da si najbolja devojka koju sam ja upoznao, da si najkvalitetnija devojka. I znam kakva si i ja preko toga nikad neću to. Da li si ti nezrela ili egoista ili ponosna ili bilo šta kao i ja, to su druge stvari, ali nikad neću reći da si loša osoba i ne da neću reći, nego nikad nisam ni pomislio da si loša osoba. I da si lažov i da si dvolična, da si pakosna, ljubomorna, te osobe ja ne mogu da smislim i takve osobe žive ovde i ja jednostavno ne želim da i da se ti osjećaš kao da ja to mislim o tebi, a ni da se ja ponašam kao da to mislim o tebi, jer to nikad neću misliti. To. Okej, sad ću da ti kažem. Ovo i sve što imam, da malo pokušat ću da izgovorim i da setim sve što me bavi. Znači, posle svega ovoga ja nisam ustala i rekla da si ološ, šljam i sve ono najgore što si u ovom trenutku, to jest ajde ne u ovom, nego sinoć zaslužio da ti kažem. Apsolutno, kao što sam ti rekla u tamo u rehabilitaciji, mogla sam ruku u vatru da dam da nikad nećeš da uradiš to što si uradio sinoć. Barem ne posle 24 sata našeg raskida. Ti vrlo dobro znaš zbog čega sam je raskinula i zbog čega sam ti rekla da ne želim više
ni da te vidim i da sam ravnodušna i još hiljadu stvari. Ne znam kako do sada nisi skapirao da sam ljubomorna jer mi je stalo. Nisam pokazivala emocije onako kako bi neki drugi, onako kako si ti možda, onako kako pokazuje Luna. To ne znači da nisam osjećala ništa. Jer dovoljno si trebao da shvatiš da svaki put sve vidim, znači da konstantno razmišljam o tebi, da sam konstantno gledala šta radiš i ti si video u Rajskom vrtu da si me izbacio iz takta jer me zabolelo sve što imam u svom telu. I kad se to desilo, ja nisam pre svega mogla da oprostim sebi što sam dozvolila da dođem do takvog stanja, zato što mi se to nikada u životu nije desilo. A onda nisam mogla tebi da oprostim što si mi se bukvalno smeo u facu. I što si me toliko iznapušavao zbog tri tačkice kafe. Kad se to desilo, ja sam otišla u krevet, plakala sam od tada već. Zašto si plakala? Zato što prvo, zato što sam znala šta će se desiti. Kao i do sada sve sam jebeno predvidela. Pa si zato pitala najbolju drugaricu da li da se inatiš ili da kureš tako? Ne, okay. I počela sam da plačem prvo zato što kad sam krenula ka tebi da ti uzmem jaknu da operem, ti si rekao šta ti si sad čovjek, šta ćeš da opereš. Krivo mi bilo što sam to uradila. Iako si to zaslužio u tom trenutku. Ne, nisam zaslužio u tom trenutku. Jesi, zaslužio si u tom trenutku. Zato što sam, pored svega, želao da popričamo, porazgovaramo. Nisi želao da popričaš sa mnom, ali si se ti s meni smejao u licu. Nisam ti se smejao u facu. Anđelo, mi ćemo jednog dana da izađemo odavde. Znači, ako budem u kontaktu, ja ću sve da pronađem, neće mi biti teško. I sve ćeš sam videti šta i kako. Dobro, mi već. Znači, to je što se toga tiče. Kada sam ustala, videla sam da si počeo da se ne odvajaš od nje, da ulaziš sa njom u kupatilje, da ulaziš u garderobe gde se ona skida gola. Šta sam ja trebala da uradim? Da kažem, da li da se ubijem, da preskočim ogradu? Šta sam ja trebala da uradim u tom trenutku? Kako bi se ti osjetio da ja uđem u garderober, da čuvam straža muškarcu koji se skida gore. Pa nisam uopšte gledao u grudi ili bilo što. Znači, a onda na sve to odemo u jebeni kazino. Ja gledam i ne verujem što se dešava. Ja ne verujem ko si ti u stvari. Ja ne verujem sa kim sam ja bila ovdje? S kim si bila, ajde, recimo se. Ne, ajde samo polako. Ne, sa kim si bila? Znači, nemoj da me prekidaš, ja želim sad da izbrčam sve. I meni prilaze ljudi i ja kao, ne znam što vam kažem, stvarno vidim sve. Ljudi koji su šokirani, koji znaju da sam ja grešila, ali niko, veruj mi, niko to nije očekivao, sem najveći budala ovdje, kao što je Jackson i kompanija. Ulazim u kuću i vidim tebe koji stojiš kod naših kreveta. Držiš je kao što si mene držao dan pre toga. Onda legnem i vidim tebe bez majice kako je držiš za dupe. U tom momentu, znači... Gde sam ne držao za Anđelo, znači, ja sam videla sve, kamere su snimile sve to, isto kad budemo izašli i to će da ti pošalje. I ja sam do toga se smejala, zebavala, išla protiv sebe, da. U fazonu... Šetala s Filipom? Ne, znači saslušaj me. Znači, bila sam u fazonu u kazinu, sam pevala, igrala,
I nisam žela uopšte da se okrećem, da gledam vas, a isto tako nisam žela da ulazim u kući da plačem zbog tebe, a da tebe boli kurac. Izašla sam napolje, onda je Filip išao za mnom konstantno. Gde god da sam ja bila, on je konstantno išao. U kazinu mi prilazi, hoće da me poljubi, ja se sklanjam. 48 puta sam se sklonila od njega. Kakav mrtav ugao, ne razumim. To si se zajebao žestoko. Znači, ja sam ovde sela jer su me bolele noge i došla sam da skuliram za... Ti sela, ti išla za njim ovde. Ne. Za njim ovde si išla. On možda išao, ja sam došla ovde, a on je išao kokoške da traži. Ja sam došla ovde da sednem, da iskuliram, da se izujem. I za 3 minute je došla Sara Velji sa kojom sam pričala. I kada, okej, znači ja sam se zajebavala, mislila sam, ajde, mogu ja ovo, nije ovo, ništa u životu. Mnogo sam ja gore stvari u životu prošla da bi mene sada neko kao ti svojim ponašanjem ubio u pojam. I ulazim u garderober. I počinjem da doživljavam nervni slom, Anđelo. Da udaram i rukama i nogama i da idem kući. Da popijem 4, ne 3. 4. A možda sam i više jer se nećem da sam popila 5 piva. Da ne idem 2 dana zbog tebe, Anđelo. Da svoj san upropastim zbog tebe. Da svojim roditeljima tako nešto pokazujem. Šta misliš da si ti otac i da si video mene u onakvom stanju? Ja znam da si ti isto imao svoje padove. I da si ti isto, da tebi isto nije bilo lako. Da ti nikada u životu i da me povrediš najgore na svetu, nikada te ne bi tako nešto uradio. Ja ti se kunam da ti nikad u životu tako nešto ne bi uradio. Radila si. Molim? Radila si iste stvari. Nisam radila, Anđelo. Nemoj da govoriš to. Jebem u mater, budi jednom realan. A čekaj ćeš da zovemo sad sve ljude koji su bili tu. Svi su pričali za Filipa, šta da znam? Šta sam imala sa Filipom, bre, Anđelo, igrala sam kockice, jel Slobo ustao i rekao je o čemu ti pričaš, bre, devojka samo igrala kockice. Da, nikad se nisam zagrlila, nikad ga nisam uhvatila za ruku, nikad mu dodirnula telo nisam, Anđelo. Mano, ti si tražila to od mene. Teodora, ti si tražila mene da budem to. To sam tražila od tebe. Da, tražila si, zato što mi pričaš konstantno. Ja sam to tražila od tebe. Da, ti si to tražila od mene. Zato što sam ja znala da si takav. Zato što sam znala da si takav. Najžalije mi je od svega samo situacija. Ja ti se ne izvinjavam uopšte za situaciju šta je bilo juče. Meni je samo najžalije od svega tvojeg zdravstvenog stanja i tvojih roditelja i tvog brata. Ne izvinjavam ti se ni za što, ne interesno. Ako sam uradio, trebao sam uradio. Da vidiš kako boli, kako je mene bolilo. Kako je tebe bolelo. Kad sam ja kuku i urliku u garderoberu, a ti tad nisi došli isto. Kako je tebe bolelo. Da, da. Kako je tebe bolelo. Znači, ne izvinjavam ti se za to uopšte, niti ću ti se izvinjati. Eto, to je tako bilo, terao sam ti inat i ćao. Ako si ti bila povređena, ja sam kad si ti meni terala inat, kad si ti masirala drugog, za mene to je ista stvar i to je to. Meni je najžalije od svega samo tvojeg zdravstvenog stanja, što si dozvojila to sebi i zbog tvojih roditelja i Save, jer znaš da sam ja od prvog dana želao na svaki način da se ti čuješ s njima i govoriti da je sve dobro, sad odjednom su svi tu za tebe i svi... Znači ti misliš da je to skroz okej što stavljaju? Ako ti smatraš da je okej što si ti rada s Filipom i Dušom iz Inata, onda ja smatram da je okej. Ja ne mislim da je to okej. Ne mislim ni ja. Znači ja ne mislim da vidiš šta radiš. Ne mislim da je. Ništa se nije promenilo. Ja sad umrem ovdje, ti bi rekao, žao mi samo što je umrla. Ne, lupo. Ali bukvalno. Rekao bi samo, žao mi samo što je umrla, a ono što sam radio, uradio bi ponovno. Vrlo dobro znaš da nije tako. Znači, tako bi uradio. Zašto sad to radiš? Sad govoriš to. Znači, ti si sa Anđelom ponašao sinoć kao da si sa njom 2 meseca, a ne kao da si sa mnom bio. 2 meseca. Ne, uopšte ne znaš šta ja ti kažem.
ako ti stvarno misliš da je to bilo okej, okay, ako ti stvarno misliš da sam ja tebe tako bol nanala kao što si ti meni, da. Ja možda jesam tebe povredila, nikad nisam povredila prva. Ni mene nikad nijedna devojka ovako nije povredila kao što tebe nije muškarac. E, dobro. Nikad. Znači, to što sam ja radila je... Tako, što znači to ljudima tebra kad ti da kažeš ovako, hoće ti ići, oni će da te puste. Neće.